Vama je značajno što imamo novu generaciju doktoranata na univerzitetu. Tu zlovo govori o razvoju univerziteta, o kvalitetu i planovima za razvoj univerziteta. Također velika nam je čast što će danas počasni doktorat dobiti gospodin Rozencaft. Ovo je veoma važno za Bosnu i Hercegovinu, ne samo za univerzitet u Tuzli, on je velik prijatelj Bosne i Hercegovine. Mnogi drugi su podržavali Bosnu i Hercegovinu, kao što je i gospodin Wiesenthal, tako da nam je čast što danas možemo gostiti gospodina Rozencafta i radimo se i našoj budućoj saradnji.